novom 15-dnevnom magazinu Šesto čulo. Šta nas sve čeka do petu? Magazin Šesto čulo i za vaša čula. Film Quentina Tarantina, tvorca petparačkih priča. Od stvarnosti i od snova satkana je Ana Nova u novogodišnjem nju. Za Božić tradicionalno samo vani. Ljubav, sreću i mnogo lepih dana želi vam vaša Ana. Zlatna palma za intimni dnevnik u dvorani kulturnog centra. Novi Vazar uneće malo svetlo u vaš život. Saznajte kakva je žena na kraju vedar kao žena, nežan kao žena, efikasan kao žena. Zdravlje se ne sniva. Na kioscima je nova Viva. Volite svoj život. Viva. Mini Tetris za džepi u džep. Najlepše olovke na svetu. Svetle će privesti poslednji hit. I ono što već znate, to kaju upaljači i baterije. Prodaja na veliko. Alfa AMS, američki kompjutronski svetleći informacioni sistem za 21. vek. Garantni rok, godinu dana. Eurocommerc, namještaj poslovnog stila. Poslastičani, nemojte ih sanjati, probajte ih.